muči me par stvari, ljudi. Muči me definitivno par stvari. Prva stvar je, zašto mjavuče nešto ovdje kod njega doma? Druga stvar je, kakva su ovo vrata? Treća stvar je, šta je ovo tu? Stanovnici Bikini Doline su vidjeli kako sam savršeno očistio od Patrikovu kuću i ponovno su me zvali natrag, ali da ovaj put očistim kuću spužve Boba. Ja ću zgrabit svoj pištolj maci na vodu. Oh my god, ljudi, ovo je nekakav snajper, nisam ni znao da ovako nešto postoji. Vidite, kao nešto izbliza, malo dalje i najdalje, extra long extension. Čekaj, jel ja s tim mogu prati skroz ovo na vrhu? Mogu, maci, okej. Ali problem kod toga je što on čisti jako mali dio. Ali nema veze, maci moj, ja moram početi čistiti ovu kuću, jer ako ne očistim kuću prije sumraka, spužva Bob neće imati di spavat i znate šta, vani ga definitivno čekaju strašne stvari preko noći. Jel se to stvarno čuje, spužva Bob? Šta je ovo tu? Jel mogu ovo nekako uključit? Ljudi, šta je ovo tu? Aj kad, ja nemam pojma šta je ovo tu. Mačka! Čuje se neka mačka, se čuje, ljudi! Šta mačka radi u Bikini Dolini, mati? Ja ću uzeti ovaj tu, okej, pištolj koji radi, pogledajte koji damage, zapravo nije damage, nego čisti. What the shish se ovo mjauče, ljudi? Okej, nema veze, nešto mjauče, ako vi znate šta to mjauče, napišite mi dolje u komentare. A ljudi, objasnili ste mi čija je ovo kuća. Rekli ste da je ovo kuća od Lignoslava, Kalamarka, tako nešto. Oh my god, i ako ovaj klip skupi 50 lajkova, očistit ćemo i njegovu kuću. Oh my god, ljudi, ovo mi se jako dopada, žuta boja. Vi znate da žutu boju jako volim. Ljubičasta je moja najdraža boja, druga najdraža boja je definitivno žuta. Okej, ljudi, ovo sad stvarno super ide. Postavio sam gun koji je srednje jak. I postavio sam ovu štrcaljku ili šta je ovo, maci, ovo naprijed šta raspršuje. I stvarno genijalno ovo izgleda. Kje vidite, za sekundu, maci, očistim taj jedan dio. Jel ovo garažna vrata tu? Jel on ima auto? Spužno, Bob ima auto? What? Okej, to ljudi ne znam, iskreno, to ne znam, ali ne znam šta će mu garažna vrata inače na kući. Ako nema auto, pre-cool izgleda. Okej, i ovaj prozor moram nekako očistiti, samo ljudi, ovo mi je previsoko gore. Šta da radim po tom pitanju, ljudi? Previsoko mi je ovo. Čekaj! Tu su stepenice, ljestve. Oh my god, ljudi, ja mogu postaviti ljestve. Okej, to je sad prava stvar. To je ono što mi treba, maci. Okej, imamo ljestve i sad ovo mogu jako easy sve oprat. Valjda? Okej, mislim da da, ali ne pričemo oprat sve ovo spoda što mogu dohvatit. A onda ćemo se popet gore i... Imamo i skelu, definitivno znam, ljudi, znam da imamo i skelu, ali skela je toliko neprecizna, mislim komplicirana, ljudi, jako komplicirana za korištenje i rado ju ne bi koristio, osim ako baš ne moram. Okej, a za sada mi nije potrebna, zato što vidite da ovo savršeno dobro odrađujem, savršeno, maci. Okej, da pogledamo ovako sa tab, možemo provjeriti kako je stanje sa ostatkom. I di mi je ostalo, vidite ovdje gore mi je malo ostalo, okej, to tu, i tu malo, okej, i ne znam di mi je, aha, gore iznad, oh my god, okej, nekako ovako, oh, ima mi tu nešto, okej, šta mi može pomoć da počistim ovo gore, okej, malo tu je ostalo, i malo je tu ostalo, i malo tu. Oh my god, ljudi, ona mačka me nervira. Jedina bitna stvar je da očistim Bobovu kuću, maci, prije sumraka, jer definitivno ne želim da ostane vani. To je to, još malo, oh my god, ljudi, vidite kako bing, bing, bing. To je taj zvuk koji želim čuti, to je zvuk koji govori da smo savršeno očistili određeni dio. Okej, vidite kao ovo je dimnjak.
Jel on ima dimnjak unutar svog ananasa? I otkud njemu ananas u moru? My god, toliko pitanja, ljudi. Okej, okej, sve je čisto, maci, sve se sjaji. Sve se sija kako god. I ovo tu, i ovo tu. Muči me par stvari, ljudi. Muči me definitivno par stvari. Prva stvar je, zašto mjavuče nešto ovdje kod njega doma? Druga stvar je, kakva su ovo vrata? Treća stvar je, šta je ovo tu? Čini se da sam sad počistio sve šta sam mogao počistiti. Ovako, od doli, spoda. Morali bi se sad popest gore, maci? Mislim da je to sad jedino rješenje da se popenem gore. Kad iz daljine pogledam, ovo stvarno genijalno izgleda. Al čekaj, samo da se popenem gore. Okej. Oh my god, ljudi, ovako izbliza, jel može ovaj pištolj ovako izbliza? Čekaj, možda da uzmem onaj ovaj kao stabi gun. On je za blizinu i na njega stavimo ovu štrcaljku i to bi možda mogla biti super ideja, maci. Možda bi ovo mogla biti kombinacija stoljeća. Čekaj, oh my god, ljudi, ovo stvarno neće biti tako easy kako sam mislio. Još malčice, ljudi, ja sam zaboravio da trebam i ovo korijenje. Jel to korijenje? Ove lišće ananasa isto da moram počistiti jer je sve u teškom rasulu, maci. Aj. Možda da probamo sa deep cleanerom. Okej, ljudi, ovo definitivno radi. Ovaj deep cleaner čisti. Oh my god, neko od vas mi je napisao u komentarima da ovo izgleda ko snajper i baš tako izgleda, samo šta, okej. Wow, ovo stvarno dobro čisti, maci, ali premala količina, premalu površinu zapravo to čisti od jedan put. Ali pogledajte vi, ovo je, maci, dubinsko čišćenje, okej, ljudi, okej. Samo da ovaj dimnjak nekako počistim, ovako. I ovo tu, oh my god, ovo nije dobro, ljudi. Ovo super čisti, maci, ovo je super kombinacion. Vidite, what the shish, maci, moram zapamtiti ovu kombinaciju za neke druge dane kad budem čistio, okej. Jer ova kombinacija rastura. Oh my god, vidite, sve se blinkuje i sve sjaji i sve blješti. Okej, jedva gledam u ovu njegovu kuću. Čekaj. Samo malo, ljudi, da vidim, di je meni shop? Cleaning liquids. What the shish, ljudi. Multipurpose cleaner, 1 litra. Ili stone cleaner, wood cleaner, oh my god, ljudi. Out of stock, nema više, ne mogu kupit, kako? Ja mogu kupit rukavice. Ali šta će mi rukavice, maci, za 100 manisa? What the shish je ovo, Prime Vista 3000, donut pink. Professional duty. Okej. Mi imamo ovaj najosnovniji, ljudi. What the shish, ja bi trebao skupi zvijezdice. 15 zvijezdica mi treba, ljudi. Gdje ću skupi sve te zvijezdice, maci? Oh my god, ja imam najosnovniji osnovni alat koji mogu imat. Očito moram uskočiti unutra. Okej. Ovako. Da, to je to. Ljudi, ja sam unutra, gore, u ovom. Šta god to bilo, maci, kako se ovo zove? Na vrh ananasa. Okej, ljudi, okej, čini se da meni to ide ko nikad u životu. Kao da sam već prao kuće u obliku ananasa. Čini se da sam ovo korijenje, ovo tu, baš super oprao iznutra. I sad bi trebao još izvana to malo i da svaki ovaj posebno, je tako? Mislim da... Ljudi, skoro sve je čisto na full. Ali ja sam totalno zaboravio na ovaj ovdje prilazni put. Okej. Čekaj, stvarno svaki ovaj kamenčić posebno. Ljudi, doslovno sam oprao sve na 100%. Osim dvije stvari, a to su Reef Blower i Reef Blower Nozzle. Čekaj, jel to ovo i... Oh my god, to je ovo, ljudi. To je ovo. Da, to je to nozzle. Much, much, much later. To je to, napokon, maci!
Oh my god, ljudi, ovo je bolilo. Oh my god. Ova naprava, šta god ona bila, Maci, ovo je najbolesnija stvar koja postoji u Bikini dolini. A ljudi, ja sam upravo završio, Maci, moj kompletno biznis na 100%. Ako ste se pitali koliko posto, 100%. A ako želite da očistimo i Kalamarkovu kuću, Lignoslavovu kuću, kako god želite, obavezno mi napišite dolje u komentare. Lajkaj, Maci, ovaj video, nemoj da te sanjam i subaj se na kanal ako to još nisi učinio, potpuno besplatno. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Lipi pozdravi, aj, pa se vidimo!